Još jedno izdanje emisije Ko vam dade termin, shodno nazivu emisije, takvi goste naravno pozivamo u naš studio, je li tako Zorana? Tako je, Nenade. Ej, pa čao! Srećno! Otkad te nisam vidjela. E, otkad smo se upoznali. Otkad smo se upoznali, volim te, volim ja. Samo džez i soul. Apsolutno. Tako je, smo rekli. Ja predstavljam dame, Zorana gospodu, tako da ću ja predstaviti Jelenu Jevremović. Ljubavi, drago mi što si konačno došla u našu emisiju. Lepoto! Moje zadovoljstvo ništa manje. Lepoto! Ako može kamera 97 da zabeleži ove divne oči. Evo za 97 te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Sad smo se opustili, sad možemo da rešetamo. Ovo je bilo za festival Raspoju na jesen. Ko vam dade termin? Ko vam dade termin? Jeco, ajmo da, pre nego što žargonski ja kažem, krenem da rešetam na goste, da predstavim ono što je najaktuelnije. To ti neka vežba iz Delanesa. Ovo su sve poštovaoci naše emisije. Moram maknuti. Kako si ti uviđajna? Jako sam uviđajna. Pre nego što krenemo sa rešetanjem, da predstavimo ono što je najaktuelnije. U pitanju je knjiga. Jeste. 11 dana. Ja sam htio kažem sati. Mada svašta nešto može izgledati. Koeljo ima 11 minuta, ja imam 11 dana, to je stvarno slučajnost. U ovih 11 dana, ne volim da počinjem sa pa, sad bi me tata upalio šamar, da je pored mene, ali reći ću sljedeće. U ovih 11 dana se dogodila jedna posebna priča, ljubavna, koja, verovali ne, znači bilo je dovoljno možda i 11 sekundi da bi bila ovekovečena, ali sve je negde smeštano u tih 11 dana i oni su promenili prosto pogled na život, pogled na svijet jedne tinejdžerke, Jelene, koja je bila onako buntovna i praktično neukrotiva i koja je svoje srce razmišljala da li će da ga preda ili će da ga sačuva za sebe. Da li će, jednostavno radi se o tome, to je jedna žestoka, dobra, ljubavna, erotska priča. Potpuno istinita, da, autentično od prve do poslednje reči, a zašto je toliko autentična i zašto je toliko erotska? Zato što je pisana bila samo za moje oči i onda me naša draga koleginica iz sveta književnosti, Jelena Bačić-Alimpić, koju mnogo uvažavam i volim, nagovorila da je objavim, da, jer sam mi rekla, pišem ja tu nešto, nas dve smo se sreli na sajmu knjiga i ona je meni rekla, molim, pa to mora da se objavi. Ja sam rekla, pa ne znam, ja sam žena, domaćica, pite, kuća, kuhinja. Tako je, bila 10 godina. Ja ubijam, da. I ona meni kaže, kakve to veze ima? Kažem, pa gde ću? Ona kaže, u Lagunu. Kako pa kaže? A baš lepo od Jelene ovo poznaje. Jeste, stvarno je puno hvala. Mislim, ona je zaista, da kažem, raskrčila mi je taj put. Normalno je, mora je rukopis da se dogodi, to je dopadne gospodinu Dijanu Papiću, kad sam otišla na razgovor kod njega, na sastanak. Rukopis je bio potpuno nesređen, pola je bilo pisano u telefonu, pa sam ja to neke foldere spajala. Da, 81. strana sam napisala na moru u mobilnom telefonu. Poznato mi je to. Tad mi je krenula inspiracija. Znaš, ispred tebe pučina. Znam. Sediš, otvoriš, samo more sve i o meni. Tako je, jedno dobro vrhunsko vino, špansko je bilo otvoreno. I prosto reči su same tekle i tako je. Čekaj, ja ću se samo, izvini, molim te usuditi da postavim ovako jedno privatno pitanje. Zamisli, ja ću se usuditi, mislim. Svi znamo i naslovi kakvi su bili u poslednje vreme, znači nisam izmislio toplu vodu, čitali smo o tome, sad da li je istina ili nije istina, nećemo puno pričati o tome. Kada si završila knjigu i kada je sve to bilo gotovo, jel si se bar jednog momenta pokajala što se uopšte to objavilo. Ipak preživeti sve to ponovo, rekli se da je to potpuno tvoja knjiga, tu su tvoje emocije, tu je tvoj život, tu je tvoja ljubav. Ja mogu da kažem da sam se pokajala jednog trenutka zato što sam ja knjigu objavila nakon te nesreće koja nam se dogodila prvo. Ali kako je čitati knjigu? Čitam ja, vraćam se jednom često. E pa to me zanima. Dok sam je pisala, i ti si sam znaš i pišeš sam, prolazila sam kroz razne faze. Iako je tad na izgled moj život bio bajka. Sve je bilo u najboljem redu, bili smo naš četvoro u kući, ja sam jednostavno upravo na tom moru, pa kasnije sam birala te neke svoje trenutke samoće da nastavim da pišem, uglavnom dok deca spavaju, ja mogu da budem za računarom noću. Prolazila sam, baš zbog toga što je to bilo sve ono što se zaista zbilo, i kada sam kopala po površini i produbljivala te svoje, možda negde već odavno zakopane trenutke, tako je, i događaje, ja sam prolazila jednostavno i kroz trenutke histeričnog plača do histeričnog smeha. I zato ona jeste toliko snažna i autentična i zaista su svi komentari takvi. Sve mi se to, verovatno sam je po prirodi pomalo mazohista, jer sam... I pored toga sam izuzetna. On zdravo, da se upoznamo, da. I sve sam to proživjela opet i kada se desio taj nemili događaj sa mojim suprugom Peđom i prosto život piše romane, dogode ti se takve stvari da je to bio najjači udarac kod mene, ali vraćala sam se na ovu knjigu i vraćat ću se uvek, jer ne postoji ta situacija, taj problem koji možeš da izbriše ono što se desilo tada i o čemu sam pisala. Dobro, mada, znaš kako, ja nekako iz svog ugla, s obzirom da sam svojevremeno napisala tu priču Kad žena voli, meni je to bila katarza i imam utisak da je nisam napisala da bi poludela. Mada i ovako nisam baš najnormalnija, ali možda bi to otišlo korak dalje ka nekoj ustanovi. Tako da, to jeste jedan ventil. Kao što je i muzika, jer si ti prevashodno pevačica, ali jedan ventil, jedno pražnjenje. I beg, i ventil, jeste. Prvenstveno beg. Sad sve zavisno da ćeš gledaš to iz ugla optimiste ili pesimiste. Ako ću iz ugla pesimiste, onda mi je to beg iz realnosti bio, prosto, znaš, zatvoreš su taj neki svet i jako pričam, ni likovi nisu izmešljeni, znači, apsolutno, svi su, čak se i zovemo istim imenima, stvarnim, a s druge strane je to bio upravo i ventil, ja sam se osjećala fenomenalno. Ti si se nekako očistila, nazovimo to. Očistila sam se i uporno umem da kažem, dokle god dišem, ja ću da pišem. Odlično, odlično, vidiš. Jer od uvek i pišem. Nije lepo samo što su neke možda ružne stvari otvorile taj tvoj talenat, ali je lepo što smo dobili novu spisateljicu. Jeste, dobit ćete i novog spisateljka. Da, zaista, evo sad kada je u pitanju Neca, evo dođete mu to negde i kolege, ta knjiga iza osmeha... Jeste, u kraju maja definitivno štampanom izdanju izlazi. A moram da se nadovežem, zato što smo nas dvoje onako poznati, kao što smo u klubu Optimist, poznati optimisti i kao neko ko želi da nasmeje ljude, jer je mnogo lakše rasplakati. Ono što je simpatično, čisto, mislim, ovo je šala na sopstveni račun, odnosno na naš račun, on je rekao, Bože, ti ja smo u stvari tužni klovnovi. Evo me, treća sam. I on kaže, evo da odradimo kao neku predstavu tužni klovnovi. Je tužni klovnovi? Tužni klovnovi, a u stvari me podsjeći na Odlazi cirkus iz našeg malog graja, gde se sve to šta krije. Zapravo krije iza svega toga. Pesma je bukvalno za omču. A znaš kako smo zamislili predstavu? Kad smo kod optimista, za omču. Zamislili smo predstavu tako da sedemo nas dvoje i da se izjadamo, ali mislim da nikog ne bi nasmejali. Ne, pa ne bi, da. Dobro, ali zato maramice su nam zasmejevate nas oko vas, tako da zahvalni smo vam. Jelena, izjavila si za magazin Hello, sad da si izjavila ili nisi, sad je to pitanje kakvo nam je novinarstvo, više ni ne znam da li je neko nešto izjavio ili nije, da si bila devojka koja je uvek živjela na ivici. Šta to konkretno znači živjeti na ivici? To znači da sam bila, moj tata umeo da me zove, mislim, nećete se ljutiti, spomenut ću ga više puta. Ej, ne ljutiti, nego čak imamo i neko iznenađenje. Da, baš ne znam da li smem da kažem na današnji dan, jer je tatin rođendan bi bio, 77. Znači, samo da kažemo koji je datum, iako sve ide uživo. Danas je 27. mart, tako je, i danas je poseban dan, jer kad sam pričala sa Zolkom i sa tobom vezano za emisiju, evo sad pravim malu digresiju, rekla sam joj upravo, baš bih voljela, jer znam koliko ova žena, koliko obožava mog oca, reći ću u sadašnjem vremenu i u stvari u trajnom vremenu. Ne, to je trajno, to je doživotno, naravno. Tako je, jer sam je videla krajičkom oka, iako sam bila, reći ću, nadrogirana tabletama u toku tatine komemoracije, ona je bila u gorem stanju od mene. I ja sam rekla, voljela bih na današnji dan da dođem, da zajedno beležimo ovaj dan kroz ovu emisiju. Koliko god da u meni postoji seta i tuga, jer smo mi tatin rođendan po tradiciji ispraćali 27. marta, a dočekivali moj, jer je moj sutra, 28. Rođendan ti je sutra, bravo. I onda, eto, baš, mislimo, lepo mi je što sam sa vama u vašem društvu i volim da budem okružena ljudima koji iskreno vole i taču i uopšte našu porodicu. Smislit ćemo mi za tebe neko iznenađenje, budi sigurno. Hvala, volim iznenađenja, da ti kažem, i da ih priredim i da ih oberučke primim. Ali što se tiče tate, on je umeo da mi kaže da sam ja buntovnik bez razloga. Ali umeo da kaže vrlo često možda si s razlogom, ja sam rekla, i ako postoji, ja ih ne znam. Šta znači živjeti na ivici? Ja sam bila neko koja sebe, bukvalno, o tome i moja knjiga priča, ova moja ta intimna priča i govori. Bila sam neko koja je jednostavno radio stvari i sebe iscrpljivao do samog kraja. Ja kao da slušam sebe. Bukvalno dolazila sam do krvavih kolena, da se metaforički izrazim. Uvijek sam druge stavljala ispred sebe. Sama sebi nisam bila važna. Veoma sam veliki filantrop i empatija mi je, da kažem, negde provučena kroz ličnost do te mere da me usrećivalo to da druge ljude učinim srećnim. Mislim, moj lični osjećaj tu nije bio važan jer sam bila srećna tada. Izlazila sam mnogo, bežala sam, ni sama ne znam od čega, pila sam, družila sam se sa barabama. Svaka ti čast, Jelena, što to pričaš. Ja to otvoreno, zašto da... Pa ne, nego, mislim, je uobičajeno. Hvala ti na to iskrenoj... Nema na čemu. Ja sam surovo iskrena, naročito prema sebi, i veoma sam samokritična. Družila sam se s barabama, među kojima sam imala odlične, sjajne, ogromne prijatelje koji su mi dan danas prijatelji. A na muci se poznaju junaci, pa se to već iskristalisala slika. I kao takva sam bila omiljena, da kažem, u društvima, jer sam ja bila omiljeni pajac. Dođem, dignem atmosferu, popnem se na sto, umeli su da kažu, pa ti si sjajan gost, ti dođeš, pevaš celu noć, potrošiš sve pare. Ja nikad nisam imala štek, svi moji honorari su bili u mom novčaniku, onda kasnije od tih ciljana koji mi sviraju celu noć, pozajmi eventualno 1000 dinara, da mogu da sipam gore, da se vratim do kuće, jer bukvalno sve pare dam. Ali da poznamo cigana koji su svirali da mogu da se vratimo. Tako je, da, to sve sam im dala. Čekaj, ali izađu u susret, izađu. Izađu, daju. U ono vrijeme hiljadarka. Malo li je? Brate, mili, tu možeš trećinu rezervoara da sipaš. Pa iz Novog Sada i ciganskih zora mogu da se vratim kući. Jedna crvena vrh. 8-9 ujutru, pazi, taj gen bojemski sam definitivno nasledila od oca. Imala sam nekome, da. Da, i to je taj život na ivici. A vidi sad kad smo kod života na ivici, ja moram tvog oca da pomenem u još jednom kontekstu pre nego što ti predam nešto što je, eto, upravo danas stiglo specijalno za tebe i znam da će te obradovati. Ja sam zaista sa Mikijem imala prilike da putujem, da gostujem u raznim emisijama, da radimo zajedničke koncerte i on je taj bojem i ta emocija i on je znao za jednu moju ljubav. I onda je jednom prilikom, mislim, sve moje ljubavi su tužne. Sve ljubavi su tužne. Samo među ljudima. I onda je on jednom prilikom, išli smo za Bijeljinu, pa su nas odveli posle u neki restoran, otpevao samo za mene, zato što je znao da sam to neko crveno vino pila sa... Pa ću samo jedan refren. I onda je on iznebuka onako, nije ničim izazvan tom nekom mojom emocijom. Crveno vino, okopaj me ljubavi, vraća mi dane, kad sam sa njom bio. Znao sam odlazi, tugu sam krio, crveno vino, sa njom sam bio. Sad moram da te pozovem. Organizujem ovih dana u sred realizacije plana specijalan koncert u tatinu čast koji će biti održan uskoro, mislim početkom juna, u Domu Sindikata koji se upravo renovira i bit će, ja bih voljela stvarno da dođeš i da budeš jedan od gostiju. Biće fenomenalna imena iz cijele bivše Jugoslavije. Mogu da pevam baš crveno vino? Mislim, ne pijem, ali... Možeš, ali sigurno... Znači, sad si mi tačno dala, zato što si na spisku. Je to divno. Juče sam pravila spisak i rekla sam mami da ću u sredi misije da te pozovem. Evo, pozvala si me i mislim, hvala ti. Ovo je samo spontano. Hvala ti na ovom divnom pozivu sa osobitim zadobićem i čast. A vidi, stigao je DVD. Saša Polić, moj, ja kad kažem Hrle, on kaže pa nikome tako ne zna, jel ga ja tako zovem, zašto je on vredan kao Hrčak. On je sjajan, da, znamo ste. I Hrčak je vredan, da. Mada više poznaje mrave. Pa da, na mrave. Znači, kad smo kod Saše, on je ovaj koncert, koji, ako sam dobro shvatila, nemaš ovaj DVD, doneo baš za ovu priliku i kaže dolazi Jelena divno prilika da je predam ovaj koncert. Jo Bože dragi, znači meni sad kad biste mogli da osjetite lupanje mog srca, to bi bilo evo me nazad sa nekih 15-20 kilograma više, ali to nema nikakve veze. Malo pre toga sam se porodila. A dobro, da, tako. I ovo mi je posle 3 godine bio prvi dolazak u Beograd iz Pariza. 3 godine nisam preletela preko Pariza i došla sam specijalno na tatin nagovor, odnosno molbu da bi bila gost na koncertu i izuzetno veliko značenje mi ima ovaj disk i srca, hvala. Ovo čak ni moj tata nema. Mislim, nije imao. Nije doživeo da dobije, ali eto, gleda on nas od nekle, tako da... Gleda, sigurno ona zadnja pesma, hvala ti, evo budno oko kamere, jedno od naših 97 kamera televizije Gentleman. Ono što je interesantno još na tu temu, a to je da ta zadnja pesma koju je Miki snimio, bili smo zajedno u Jugotonu i ja sam želela da bude naš gost u našoj emisiji i on je rekao Zorana samo da mi bude gotova ova pesma i nažalost nije se to dogodilo. Međutim, iskreno da budem na komemoraciji kada sam bila, Bože taj tekst kako on sve drugačije zvuči u momentu kada nekog nažalost više nema. Da, sve drugačije. Poprime potpuno drugačiju oblik. Ali taj tekst, ta pesma, zaista... Ja sam bila očevidac kad je ta pesma nastajala. Bila sam tu njemu iza leđa, on se tada nije osvrtao jer je bio... I to je pesma koju je najduže pisao. Njemu su pesme nastajale za 3-5 minuta kao i meni, prosto to ti dođe. Samo skočiš iz kreveta, tako i pišem i prosto i rukopise i pesme. Ali on je tu pesmu radio dugo jer je to kao da je bilo njegovo pozdravljanje sa majkom. On je, mislim, umro pateći za Sonjom i nikad to nije priznao, ali ja sam to vrlo dobro videla jer ako ga je neko u dušu poznao, to sam bila ja, mi smo bili neverovatno povezani. A je li ona to zna? Da. Zna, jel? Oni nisu bili u dobrim odnosima posle razvoda, svašta se i pisalo, ali su se nekoliko meseci na maminu ideju, možda 7-8 mjeseci pre nego što je on dobio moždani udar, ona ga je zamolila da se nađu ako ljudi popriče, onda su se našli kod Uzelca. Našli su se, znači. Našli su se na hipodromu, čak i spomenjem to, izvini se što ne reklamiram, prosto moram da vam ispričam priču. Našli su se za stolom za kojim smo 20 godina sedeli i glodali jagnjeća rebarca. I seli su tu i popili galon vina tu noć i otvorili jednu drugom karte i oprostili jednu drugom sve one teške reči izrečene i do poslednjeg dana, praktično do njegove smrti su bili sjajni, možda u boljim odnosima nego za svih 25 godina braka. Jo, hvala ti što si to ispričala. Pa eto, ovo prvi put ti pričamo o tome, da. Priča je potresno da se ne vrata. Mogu ja sad nešto da iskoristim pre nego što izvučem ova kao navodno vesela pitanja, da i meni zadrhti srce sada. Da. Pa makar samo tih onako reći. Refren, moja omiljena pesma, ti znaš što ja volim kada je tvoj repertoar u pitanju. Pa ja znam da ti voliš dve. Znam da voliš Dah na obrazu i znam da voliš Ljubav po sebi je greh. Prvo. Ah, Dah na obrazu. Što ljubiš me tim, što ljubiš me tim, hladnim usnama, kad oči zatvorim njenim suzama, da li joj odlaziš? Bolje mi prećuti, jer ja odavno sama vidim sve. Koga varaš ti, mene ili nju? Da li boli je moj dah na obrazu? Da se kaješ sad, barem mi odglumi. jer bolje ću te pamtiti za ne. Divno, bravo, ja. KO VAM DADE TERMIN! KO VAM DADE TERMIN! Salon lepote Mirjan. Venus Legacy. Preoblikujte svoje telo najnovijom nehirurškom metodom sa Venus Legacy aparatom. Topljenje masnih naslaga, redukcija celulita i zatezanje kože po najpovoljnijoj ceni u gradu. Već od trećeg tretmana jako vidljivi rezultati. Dermafrac. Isprobajte jedinstveni tretman mikroiglicama za podmlađivanje kože. Na teritoriji cele Srbije, jedino kod nas u Mirjanu. Da budete lepe od glave do pete. Salon lepote Mirjan. KO VAM DADE TERMIN! KO VAM DADE TERMIN! Ja se nadam da ćemo izvući neko veselo pitanje. Ako ne izvučemo, ja ću ići dok ne izvučemo zapravo neko veselo pitanje. Pošto sam se nešto ljudi, neka me pucaju me neke emocije strašne. Evo recimo lepo pitanje. Da. Koja je najzanimljivija priča tvog detinjstva? Jel postoji nešto što ti prvo pade na pamet onako? Uglavnom su to bili neke nestašluci. E pa to nam i treba. To, ne volimo mi dosadne priče. Ja sam bila kao beba jako mirna beba i to svi znaju i prosto. Tako je. Ajde da se nađemo na 3 meseca. Ali ja kao dupla ovnica, vrlo često da kažem dupla ovca, sam prilične gluposti pravila, naročito kad sam bila adolescent, ali ajde da se setim neke, evo ispričat ću nešto zanimljivo. Pošto sam ja inače veoma spretna, ne znam da li znate koliko sam spretna, ja sam trenirala razne sportove i to. I u to vreme, na primjer, to je bilo letnji raspust između 8. razreda i prve godine 13. beogradske gimnazije. Doživjela sam to da mogu da pustim konačno nokte, jer sam obožavala ove duge nokte. Pre toga sam svirala klavir, morala sam da imam ono bukvalno skraćeno do živaca i trenirala sam ritmičku gimnastiku, također, znači nokti nisu dobro došli. Pustila sam te nokte i jednu noć sam došla kući, na primjer oko 11-12, moji su negde zaglavili, nisam imala ključ od kuće i provela sam naredna 3 sata prvo na prednjoj toj ogromnoj terasi na Banovom brdu. Velika jedna terasa, letnje vreme je bilo, toplo, ja sam se šetkala, tad nije bilo mobilnih telefona, nije bilo pejđera možda, ne sjećam se. I u tom jednom dokonom trenutku rekao, hajde, ja ću sad preskočim ogradu, s druge strane da odem u zadnje dvorište, tamo imam breze, imam ptuje, imam garnituru u kojoj mogu da sedim, nešto ću naći, neku zabavu, mojih nema, ne znam ni kada će doći. Ja sam došla u to dvorište, pogledala sam ovako, nažalost, ka prvom spratu terase koju sam delila sa bratom, izlazila je na 2 sobe, to je 2 sobe su izlazile na nju i videla očkrinuta vrata od jedne sobe. Rekao, ja sam spretna, pravim špage, ovo, ono, može to sve. Rekao, ja sam se tu šetkala oko toga, gledam, nemamo merdevine, kakva je to kuća, bre, bez merdevina u dvorištu, bre, nije mi jasno, koji smo mi to domaćini, nikakvi. Međutim, ja nađoh tu rešenje da se popnem na tu terasu. Ja sam 100, ne znam da li se sećate tih stolova, ti se sigurno sećaš, ti si mlađi. Pa dobro, 3 meseca, ne? Botoksa sam mlađi, smo isto godište. Metalni s onom rupom na sredini za suncobran. A one nogare su išle u slovu S ovako, crveno-belo, prosto iz oko, danas sam crno-belom, jesam. Ja sam u duši delija, ali sam da zbog drage moje zoke obožavane partizanovke, da ne kažem grobarke, došla danas iz crno-belo zbog nje Devena. Svaka čast, i lepo ti stoji. Hvala, volim da nosim crno-belo. I ja sam stavila na taj sto stolicu, pa ono čudo za prostiranje veša, već nešto poluslomljeno, stavila pored, pa preko toga neko ćebe, tako da sam je napravila praktično neku piramidu uz pomoć koje bih se popela na tu terasu. I sada ja sam se popela na jednu stolicu, pa na to za prostiranje veša uz pravu, pa na 102 stolice i to se sve onako klatilo, uhvatila sam se bila za terasu i uhvatila se znači za jednu prečku i ta samo je trebala da se popnem i da dignem nogu. Gotovo, ja sam u kući. Pazite ljudi, to traje 5 sati, ja blejem u tom dvorištu. I u tom momentu pali se svetlo u dnevnoj sobi. Moji su došli, normalno s prednje strane. I ja kako sam vidjela to svetlo, ja gubim ravnotežu i padam sa 2,5-3 metre visine. Preko svih tih stolica metalnih, metalnog stola, tog čuda, tih žica i ostajem... Ostajem da ležim, tako, i znam da je tata izletao napolje, mama je vrisnula, tata je počeo me pipa da vidim nešto nisam polomila, da možda me dignem. Sad sam blizu te modrice, pošto sam imala jednu intervenciju na nozi. Tada sam imala, u sred juna meseca, crnu modricu, od skočnog zgloba do ovde. Nokti polomljeni, skroz krv mi je iz nokte išla, ali ništa nisam slomila. Znači, ne dam da me slome, pa čak ni ti padovi. Ne dam da me slome. E, tako da je to jedno od... Ej, došli da napišem pesmu, ne dam da me slome. Ne dam da me slome, nego šta, vidiš? Eto, na primjer, to je jedna situacija. Dobra je čak ideja iza hit. Da. Odmah pišem pesme, čim se vratim kući, ja već pišem. KO VAM DADE TERMIN! KO VAM DADE TERMIN! Jeco, u kojim situacijama se osjećaš bespomoćno? U suštini te situacije su retke kod mene jer smatram sebe borcem jer ne vidim da imamo opciju da budemo nešto drugo osim toga. Ako biraš nešto drugo, znači predao si se. Ali bespomoćnost se može usko povezati kod mene isključivo s mojim decom. Naprimjer, kada su bolesni, kada bilo je tih nekih par situacija teških kroz koje sam prolazila u poslednje vrijeme, gdje je trebalo objasniti nešto za što ne možeš da nađeš reči i tu se osjećam bespomoćno. Znači, ja sam žena koja može da povuče, sad ću 3 tone cigala s tobom da iznesem od mesta do mesta. Do prijavanja. Tako je, znači može to sve fizička, spremnost mi je uvijek na najvišem nivou, ali kada se suočim sa tim milim okicama njihovim i kada ne umem jednostavno ovoliko pričljiva da im objasnim, da im dam odgovor na određena pitanja, tiču se privatnog života i problema, to su neki momenti možda kada sam da se osjećam bespomoćno, ali ja sad nađem nešto. Koleginice, mi u ovoj emisiji imamo još jednog gosta ili samo Jelenu, jesi informišan kod vas? Ne, u ovoj emisiji jednog gosta. Pa mi onda imamo vremena. Hoćeš nešto da pitanje? Još 8 minuta. Još 8 minuta, evo još jedno pitanje pa... A hoćeš prije tog pitanja samo da otpevamo pesmu koju obožavam? Da. Zajedno. Može. Kad bi znao da je sama, ne bih čekao ni tren, jer jako nisam krajnje, ja sam njen. Kad bi znao da je tužna, da zbog mene nema sna, kad bi znao da se pita gde sam ja, ja bih drhteći od sreće na put krenuo daleki, ja bih pošao da je sretnem, al se bojim da je s nekim. Jesam podašao? Kad bi znao da je sama, ne bi čekao ni... Pa znam da nije sama, zato i čekam taj tren. Da opet budeš njen. Ja znam da nije sama i da se preselila i da živi s drugim, tako da džabe vi pevate ovo. Ali dobro, pitanje je da koliko što to traje. Daj mi njenu adresu. Dokle god botoks traje. Znači 6 meseci, ja ću biti ovako ukočen. On je odradio botoks i ja stvarno poštujem. Misliš što ti o tome pričaš? Svaka ti čast. Ne, ja sam bio u medicinskom centru Merkur i ja sam želeo da probam te neke tretmane, to nije ponuđeno. Nešto što je usko bilo vezano za ženski pol, da pokažem da mi muškarci možemo da pariramo lepše polo. Te silikone što uradio bombona. Da, ali nisam na usnama, nego... Sa papom potrebom, znaš. Moram da ispričam jednu anegdotu, pošto je došao Miodrag Miljković, koji radi tamo i kaže šta želiš da uradiš, je rekao, pa, jel može da se uradi, imam dve ovde, pa ako može još jedno, dve ovde i dve ovde. Kaže on, 6 komada, 6, kaže, to ti je završeno. Tako da ja... Kaže, to malo uče na životinjicu. Pa ne bih ja, Jelena. Pa neću ja sam, mislim. Nego prosto da zadovoljim široku narodnu masu. Prelepo rečeno. I dobar naslov, dobro je za portale. A da li ti veruješ, samo da se nadovežem, pošto je Merkur prijatelj naše emisije, samo da kažem, to samo liči na dva ludaka. Mi smo i prošle godine bili tamo nekoliko dana u toj jednoj priči merkurovskoj i pregršt tretmana koji oni nude, uključujući taj bazen i noćno kupanje i tako dalje. Znate li da planiram sljedećeg vikenda idem u Merkur? Stvarno? Koliko smo mi vidoviti, tačno znamo da... Ozbiljno, i zato sam te pitala malo pre kad si mi rekao da si... Fantastično, mineralna voda i... Dva ludaka, znači na milion tretmana oni imaju tamo. Ja prvo što sam pitala, ali imate solarijum? Stvarno? Da, najinteresantnije, nisu izlazili iz solarijuma, da? A zato ja sada i botoks i zero i sve se nagrava. Slušaj da ti kažem nešto, znači ne kaži mi dva put i ja ću. Uživat ćeš tamo, ne samo zato što su profesionalci, zato što su divni ljudi, super ćeš se osjećati. Ja ću te najaviti, pa da vidimo da ćeš me izdati ili nećeš. Sljedeći vikend si tamo. To ti je završeno. Vikend sljedeći ili on je tamo, znači samo da odlučimo. Najavljene si. Da li bi voljela da se tvoje deca bave istom profesijom kao i ti? Mislim na pevanje. Znaš kako? Ništa nije pogrešno ako te čini srećnim. Iako ne ugrožava druge. Iako ne ugrožava paz nekog čini srećnim da ubija ljude. Ne. O dobro, ako me najčini srećnim baš uvijek. Pa ne smatrate me valjda, mislim, inače smo ozbiljno. Naravno, šalim se, naravno, veoma ozbiljno. Ne, dokle god to njih čini srećnim, iako je to moj tata mene uvijek gurao u tu muziku, a drugi su bukvalno decu čupali iz toga. Negdje je to bilo predodređeno da ja budem deo toga. Ja se vraćam, ljudi, vraćam se u muziku od 1. maja. Da, evo sad pričam sa mojim dragim Damirom Handanovićem, pričam sa njim o nekoj pesmi. Pre toga ću da vidim, malo ću početi neke nastupe po Beogradu, onako da se zabavimo, zvaću vas da se družimo. Pa znaš kako, bolje da pevam drugima nego da pevam u kupatilu pod tušem i samo deci u spavanke. Prosto... Mada vidi, i pod tušem možda bude nastup. Veoma zabavan. Dok se ne oklizneš. Dok se ne oklizneš i ne izletiš ko što se meni desi. Kad padnem kroz tuš kabinu, što mi nedavno bilo. Ali hoću reći da... Da, preživjela sam sve te padove. I eto, tako da ne verujem ja da će se neko od njih dvojice posvetiti profesionalno obavljanju muzike, iako su obojica stravično, znači jako talentovani. Pa dobro, geniji su. Jesu, geniji, majka me odlično peva, majka me pevala s tatom u grupi naj, mislim, kad je imala 18-19 godina, tako da sa sve Suzano Mančić i... Pustit ću ih kako god žele, samo ću ih normalno usmeravati da... Jedino što ću ih, oko čega ću se pobrinuti, to je da ne živi na ivici kao njihova mama. KO VAM DADE TERMIN! KO VAM DADE TERMIN! Salon lepote Mirjan. Venus Legacy. Preoblikujte svoje telo najnovijom nehirurškom metodom sa Venus Legacy aparatom. Topljenje masnih naslaga, redukcija celulita i zatezanje kože po najpovoljnijoj ceni u gradu. Već od trećeg tretmana jako vidljivi rezultati. Dermafrac. Isprobajte jedinstveni tretman mikroiglicama za podmlađivanje kože. Na teritoriji cele Srbije, jedino kod nas u Mirjanu. Da budete lepe od glave do pete. Salon lepote Mirjan. Ko vam dade termin? Ko vam dade termin? Kao što smo vam i rekli na početku, nalazimo se u zaista predivnom klubu Optimist, zato smo i mi ovako optimistični. Sa nama je Dejan Deki, dozvolit ćeš da tepam, tako? Hvala prvo na zaista lepom gostoprimstvu, što bi se reklo. I ako sam dobro shvatila, punoletstvo obeležava ovaj klub, je li tako? Tako je, tako je, malo više od toga, ali da kažemo da je to punoletstvo. Klub je otvoren 1999. i zove se Optimist baš zato što je te godine otvoren, kao što svi znamo, tada je bilo bombardovanje. I zato se zove Optimist. Inače, klub je osnovao Nikola Učićević, poznati u gradu kao Kole. Mi smo imali sreće, odnosno ja, da kao mlad počnem ovdje da radim i kasnije da otkupim jedan deo kluba i evo sad radimo već 18 godina. Pa da, evo, baš kaže Neca, kad god prođe da je puno, a ono što je interesantno, ovaj interijer, ove knjige koje vidimo nisu slučajne, dosta novinari posećuju mesto, tako? Tako je, ovdje je zgrada politike, odmah pored, i dok je ta zgrada još uvijek bila puna, dosta novinara je dolazilo, oni sad dolaze i dalje, iako ta zgrada ne radi, ali... Pa navikli. Oni su navikli i ovdje dosta dolaze, dosta se tu i nekih emisija, razgovora, snima, tračeva, tako je. Pa ovdje ljudi dolaze da slave i godišnjicu, ali ne braka, nego upoznavanje. Ovdje su se upoznali, zaljubili. A, stvarno? Pa možda mi ovdje malo češće dolazimo. Ti ja da se upoznavaju. Tako da ljudi dolaze i to da slave ovdje. Inače, imamo i živu svirku 4 puta nedeljno. Pivo je nešto po čemu ste poznati. Tako je, mi smo pivnica, imamo dosta vrsta piva, pozivamo sve da dođu da probaju pivo. I to raznih. Raznih piva, kvalitetnih, i uvek je bila pivnica, tako da ovdje dolaze ljudi da uživaju, da slušaju dobru muziku, da čitaju preko dana, da... Zato mi snimamo preko dana. Iako ide uživo, da bi čitali knjige. Blizu je Skadarlija. I uzme knjigu i kao nekajno čitaš. Ne, ovdje i konobari se bave time, znaš, oni to umeju da prepoznaju. Stvarno? Pa da, i onda ti kaže, sedi tamo za onaj sto. O, tu bi bilo pametno, ja? Znaš, sedi tamo za onaj sto, tamo ti je bolje nego ovdje. Ali vidi, osoblje je zaista jako ljubazno, što je, mislim, stvarno važno za ovog tipa objekte. I mi smo to imali prilike i da osetimo, i još ako upoznamo nekog, Bog da nas vidi. To je taj optimizam. To će da se desi sigurno. Da, i molim te, Deki, da završiš, ne Dejanu, nego Neci, da nekako domakne do tih godinu dana. Ako mogu kelneri da osete gde on treba da sedne. Ništa, pozivamo sve one koji nisu posetili Optimist da dođu i da uživaju u ovom fantastičnom ambijentu, nešto pročitaju, popiju pivce, mada postoje i druge, je li tako, napitci. Sve, da, taj u svim kafanama sve postoji. Naravno, drago nam je i nadam se da ćemo se dugo družiti, jer smo optimisti. Dođite nam opet. Da, sigurno. Hvala. Šta si sve u stanju da uradiš, a da ne moraš da brineš o finansijskom momentu? Sama. Da li postoji nešto što bi uradila, za što si mislila da do tog momenta nikad u životu ne bi pristala tako nešto da uradiš, a zarad finansijskog momenta bi pristala? Nisam nikad prezala, apsolutno, ni od čega kada je posao u pitanju. I kad ja sam jedno vrijeme... Pazi da ti kažem nešto. Ja sam devojka iz komšiluka. Izuzetno sam skromna, a nijedna skromna osoba ne kaže za sebe da je skromna, ali reći ću stvarno, ali stvarno ću korpus delikti imam. Znači, od momenta kada sam prestala da se bavim muzikom, ostavila karijeru koja je bila stvarno na usponu, otišla sam zbog ljubavi daleko, 2500 km od kuće, tad sam imala 25 godina, da, 26. Onda sam rodila Lazara tamo, vratila sam se posle 3 godine u Beograd, baš zbog ovog koncerta i ostala sa porodicom u Beogradu. Suprug i ja smo se bavili raznim poslovima, između ostalog izdvojit ću to da smo držali, na primjer, 2 fast food pizzerije u kojima sam sama mesila pice, prodavala. Ja sam, pazi, ja sam tad u stvari doktorirala testa. Još ako si raznosila? Ja sam i raznosila, sam pice, sad tuđe pice, svoju nisam, ali da ti kažem... Bilo, znači, evo, ovo je već vidi naslov za portal. Ja pišu naslov. Slušaj, moramo hitno završiti ovu emisiju, jer kako smo počeli, pazi, potpuno smo trezni, pijemo kafu, ovde nije vodka. Zamislite, ne pijemo kafu, ali samo še se, mislim, stvarno bez... Ne mi puno, molite, ovo će mi se... Dolazile su zaista ljudi i žene me prepoznaju, kaže, pa kao parče pice, doživjela sam, to su tražili po pola. Parče pice 100 dinara, tražite da je sečeš na pola, da ti plati 50, ljudi nemaju šta jedu. Znači, ja sam tu bukvalno, suprug, ja smo tu, što bi se rekao, davali šakom i kapom. Tako su svi ti naši veliki poslovi propali, pa smo se zadužili po 30-40 hiljada eura. Dobro, što ljudi bili siti, pravi. Tako da smatram, ali ne zaista, smatram da i to, znači, i posle toga smo držali taj mini motel u Banji Vrujići, ja sam čistila te WC, ja sam, nisam imala nikad ženu, nikad nisam imala domaćicu kod kuće koja je čistila za mene. Nego ja dovedem nekog pa čistim za njim. Ko bi čistio za to kakve nerede praviš, pričala se malo prekončen. Mislim da je sramota nemati jesti i nemati novac i kačiti se za drugog i prodavati dušu za novac. Slažem se, odlično si to rekla, a pritom ne volim parazite. Tako je, ne mogu očima da ih vidim, izvini. Tako da ne postoji nijedan posao koji je... Tako je, znači, apsolutno... Zašto gledaš u mene? Pa zašto da različiš neko? Ne, pa sam izvini, zaboravila sam da kažem. Pa sam jedno vrijeme pridržala salon nokti. Sam završila 6-7 obuka za nokte. I to sam radila sam pišu. Ja radim još svašta nešto, nije svoj termin. Slušaj, a ovo što ja pričam jeste za termin, a? To je. A raznosiš ptica? Pa raznosiš, ali tuđu. Da raznosiš tuđu. Čekaj, vidimo, možda još neka ptica se ovdje... Ućemo u dnevnik. Ne, ćemo ući polako vidiš ovo pitanje, pa Poklončić i... Ja sam Poklončić zabrala, isključeviš, da si igrati. Kada si poslednji put poželjela da nekome lupiš šamar? O, svakodnevno. Jo, dobro, sad smo ne u emisiji ovoj našoj. Ne vam, ne, vi ste veoma, vi ste u mom srcu. Pa uglavnom u toku vožnje, uglavnom kada, znaš šta, stravično se ježim na ne-džentlmenstvo. Odnosno, na stereotip današnjice gde su svi sirovi, gdje jednostavno ljudi više, odnosno muškarci, nemaju apsolutno elana da budu džentlmeni i da evo, ovo je slučajno što sam rekla. Zato mi radimo sa džentlmen produkcijom. Tako je, sa džentlmen produkcijom. I to u Optimist, znači sve smo pokrenuli. Em smo optimisti, em volimo. Mi dame naročito volimo džentlmene. Ja volim i oficire i džentlmene. Ja volim i oficire. Oficir s ružom, volim i ruže. Znači Jović kaže, žene vole oficire. E, nego, načitanje. Ali, pazi, ja, mene, znaš, svakodnevno neko iznervira, naročito, na primjer, u vožnji ili tako nešto. Znaš što me, nervira me ljudska glupost, nervira me to ako ja mogu da uđem, na primjer, u prodavnicu ili butik. I sa ovako širokim osmehom, koliko je god muke da me muče. Dođem i kažem, dobar dan, kako ste, srećen rad, a dočekajte neko namršten, ljut, prvo na sebe, ono pa... I onda kažem sebi, neka, ja ću ostati tako kako jesam, ali ne vidim razloga da mi se ne uzvrati, ne mora istom merom, ali nije teško biti fin. To je ono što me nervira, zbog čega volim da lupam šamare, ali izbegavam. Za sam kraj, rekli smo knjiga Jelena Jevremović, 11 dana. Da, uskoro pišem 12. dan. Francuska ili Beograd? Kako će se zvati? Ne znam, moguće. Sad sam lupila. Francuska ili Beograd, kad smo već od knjige? Biće kasnije Beograd, pa nastavak, ovdje je presek, kraj je takav da mora da ima nastavnog materijala za više. Ima materijala za 12-13 nastavak, ali na prizu ću jedan. Zoli Maxi Singl, Silija Jung, Future Ingenier Škundrić, Perdu. Ponovo se vraćaš u neke momente da pogledaš i u moju sliku. Šećer. Srce moje, kakve usne imaš. Naša gledanost zaista zavisi od tebe. Toliko dame... Čim uđem u auto, ove što ste mi poklonili, jel radi CD-ROM u autu? Kako ne? I CD-ROM. Da, i CD-ROM. Dobro, dobro, odmah ću pustiti. Hvala, ne, šalim se, hvala od srca, stvarno. Imamo još jedan poklon, a to je prijatelj koji će uskoro biti naš prijatelj. Je tako, Rakija? Dobit će naknadno. A, da, naknadno. DKL-om ili... Čim se završi emisija, Jelena dobija Dobijam rakiju jer je rakija otvorena, pa ćemo verovatno dobiti, ali direkt u želudac. U šoku sam, da. Dok je Zorana još u šoku, hvala ti ljubavi puno što si bila naša. Nema na čemu, moje zadovoljstvo je bilo. Hvala vam što ste me zvali. I na tom jonskom koncertu se vidimo. Vidimo se, to ćemo naknadno i najaviti, to će biti baš onako, što bi se reklo, domaćinski, ali tate zaslužio. A ja da sedim i da užijem. Ti ćeš naravno biti, za tebe ostavljena posebna loža, dragi moj, gdje ćemo sedeti. Kako on voli da bude u loži? I slikat ćemo se, i ljubit ćemo se svi, i pevat ćemo, i plakat ćemo verovatno, ali sve za ljudi. A hoćeš za finiš onda ovo crveno vino, opet pa neki da život. Crveno vino, ko plamen ljubavi, vraća mi vreme, dok sam sa njom bio, znao sam odlazi, tugu sam krio, crveno vino, sa njom sam pio.